Moj san je da ljudi prestanu da mrze druge ljude zbog toga što su drugačiji od njih i u skladu sa tim moj poslovni san je da radim u oblasti zaštite ljudskih prava i sprečavanja diskriminacije. Da bih ostvarila svoj san, dok ne dođe do nekog projekta koji će konkretno raditi na zaštiti ljudskih prava, pokušavam da utičem na sebe i ljude oko sebe i naglašavam da ako nam je nešto nepoznato i strano, ne znači da je strašno i zanemarljivo. Najveći izazovi sa kojima se srećem na ostvarenju svog sna je da ne odustanem. Da bi neko ostvario svoj san, najbitnije je da uzme stvar u svoje ruke i da se zapita šta bi uradio kada neuspjeh ne bi bila opcija. Poruka institucijama koje rade sa mladima je da mladi imaju mnogo da pruže i da im treba samo pokretačka energija i da ih samo treba mnogo inspirisati. Pozivam sve mlade da se uključe u inicijativu Sebi želim.